Košarkaši Srbije pobedili su Češku u borbi za peto mesto na Mundo Basketu rezultatom 90-81, ali glavna vest usledila je po završetku utakmice kada je Aleksandar Đorđević objavio da više neće biti selektor Srbije. Plavi su odigrali dobar meč protiv Češke u drugom poluvremenu, odigrali su prilično dobru odbranu, Bogdanović je ponovo bio šuterski raspoložen, postigao je 31 poen uz 7 trojki. Po završetku meča na konferenciji za novinare Aleksandar Đorđević je potvrdio da više neće voditi nacionalni tim, njemu je istekao ugovor, kako je sam rekao, još pre početka turnira doneo je odluku da se povuče, a ovaj rezultat koji je ostvaren na turniru samo je upotpunio tu njegovu raniju odluku. Đorđević je rekao i zahvalio se svima na saradnji, progutao knedlu i napustio konferenciju za novinare. Prilično emotivno je podneo to što više neće biti selektor. Sutra su u Pekingu na programu finale i duel za treće mesto. Od 20 časova po lokalnom vremenu igraju Španija i Argentina za titulu, a 4 sata ranije u duelu za treće mesto sastaće se selekcije Australije i Francuske. Za Maxbet vesti iz Pekinga, Darko Plavšić.